I pozdravili, evo nas u drugoj epizodi na ovome Halilio.io, već kako se zove. Znači igrat ćemo dok nas ne pojedu, to je moj plan, moja igra. Pokušat ćemo budemo prvi, zašto nam je krenulo mnogo dobro od početka epizode. Ajmo da ovoga okružimo odmah, ali ovaj zna da igra i proba da mi uleti, da me pojede, ali to mu je neuspelo. Nije mu uspelo, to jest. I pokušat ćemo da dostignemo 65.000, da prestignemo prvog, da postanemo mi prvi malo, da mi jedemo malo, da okružujemo i tako tu. Ajmo da zeznemo ovoga. Doći. Ako krene da juri i mi ćemo. Sad će kreni i onda juri. Ok, zaokružit ćemo sad ga. To, uhvatili smo ga u krug, ljudi. Ne mogu da verujem koliko smo ga lika uhvatili u krug. Sad ga je nadrljao. Znači nema kuda da ide više. Jednako me ovaj mali ne zazne, njega moramo prvo da se rišimo. Ok, ovaj. Lak. Dobro, pojedan je mali, sada ovog velikog. To, ljudi, pojeli smo i velikog. Yes. Njema. Yes, ljudi, ovo je bilo ekstra. Znači, ne verujem. Messi. Hajde pojedemo Messija. Idemo sada, idem. Ne, ljudi, kako nas je Messi zeznuo, joj. Messi, svaka ti čast. I da, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Evo vidite naš skor. Je 18.976 mi najveći skor. Imao sam na njih 20.000 i to sve, ali eto, sve je to ljudi. Hvala vam što ste gledali, naravno ove sve 3 epizode i to je bilo to. Do sljedeće epizode, pozdrav!